Ćao, ja sam Daniel iz agencije Ideas. Mi se bavimo work and travel programom na tržištu Srbije i Bosne. Također smo prisutni i u Crnoj Gori preko naših partnera Atlas Work and Travela koji se nalaze u Podgorici. I evo svake godine se otprilike ponavlja ta neka priča kad krene sezona, dolaze studenti i uvek vole da pitaju kada im se ponudi neko mesto, da li je neko bio tamo, kakva su iskustva, kakve su impresije, kako je nekome bilo, da li je imao drugi posao, da li je imao dovoljan broj sati, kako je bilo za smeštaj. Pa smo eto došli na ideju da snimimo jedne kratke podcaste sa našim kandidatima od prethodnih godina gdje će oni da podele svoje iskustva i malo, nadamo se, približe budućim kandidatima kako je to biti u Americi, kako se traži posao, koja je motivacija kad se oni odlučuju i tako dalje. Evo sa nama je večeras Aleksandra, studentkinja FON-a. Ona je bila na programu 2022. Pa izvoli Aleks, predstavi se. Zdravo svima i od mene. Kao što je Daniel već rekao, ja sam Aleksandra i student sam na master studijama na Fakultetu organizacionih nauka i imala sam tu privilegiju da na programu učestvujem prošle godine, to je 2022. Što se desilo malo i posle korone i mogu reći da sam zaista pokupila pozitivne utiske i da sam jako zadovoljna kako je sve to izgledalo i kako je prošlo. Ja bih hteo da dam samo, da kažem, jedan mali kontekst. Te 2022. nije bilo lako odlučiti se otići na program. To je bila godina kada je još uvek epidemija koronavirusa bila na snazi, stalno su bili neki pikovi, broj obolelih, broj hospitalizovanih. Program 2020. godine uopšte se nije ni desio zbog epidemije. 2021. se desio u nekim veoma malim delovima. Mali broj studenta je otišao, bilo je jako neizvesno da li će biti viziranja i 2022. je na neki način bila kao godina koja je bila pilot i stvarno ljudi koji su imali puno hrabrosti, želje i entuzijazma su se odlučili da idu 2022. godine. Šta je bio neki tvoj motiv? Šta te je nateralo tad u tom trenutku da ti kažeš ok, bez obzira što nije izvesno, bez obzira što moram da se vakcinišem, bez obzira na sve uslove, na sve što kaže, ne bi trebalo da ti odlučiš da se prijaviš baš te godine na program? Pa glavni razlog je svakako bilo to što sam bila 4. godina na fakultetu. Nisam i dalje znala da li ću master upisati ili ne, a stvarno bi bila šteta po mom mišljenju da propustim ovakvu priliku, pošto sam ideju uopšte o programu dobila od svoje majke još u srednjoj školi i ona je znala za neke studente koji su već bili i koliko su zadovoljni i koliko im je to bilo nesvakidašnje i nezaboravno iskustvo i stalno smo mi nekad kroz priču provlačile to da će otići neke godine. Sad, kada sam bila prva godina na fakultetu, želela sam samo tome da se posvetim, jer veliki je prelaz sa srednje škole na faks. I onda sljedeće godine, pa ne znam, iskreno nisam i dalje razmišljala nešto previše o tome, a i trebalo je, imala sam neka lična... budžet, tako je. Pa i budžet, a i imala sam neka lična dešavanja. Naprimjer, bila je svadba u mom rođenom bratu, to svakako ni za što ne bih propustila. Tako da sam tada odložila, međutim izbila je korona. Tako da su oni odložili i to venčanje za sljedeću godinu, što bi značilo da nisam mogla ni sljedeće da odem. I tako da na kraju sam u suštini ostala sa 2022. I stvarno sam bila čvrsto rešena da u toj godini zapravo i odem na taj program. I baš sam se dosta raspitivala sa strane od svih ljudi za koje sam znala da su bili. Jedan od njih je i moj komšija koji mi je uopšte i predložio mesto u koji ću da odem. I onda sam u suštini pronašla i agenciju koja mi odgovara, posao koji ću da radim i tako sam ušla u sam proces. Ono što dosta ljudi ima neku vrstu, ajde da kažem, postoji averzija, postoje razne priče koje kruže oko toga koliko je teško, koliko je lako dobiti vizu. Kako je generalno ceo taj proces viziranja koji je poslednji korak u celokupnom procesu? Znači kad ljudi dobiju vizu onda oni odlaze na program. Kako je iz te neke tvoje perspektive izgledao? Je li ti bilo stresno? Jesi očekivala da ćeš dobiti vizu? Jesi verovala da to što si dobar student, da taj tvoj dobar studentski status će ti pomoći da lakše prebrodiš taj poslednji i najvažniji korak i da ti bude odobrena viza? Mislim, sama priprema za viziranje počinje još
godinama i mesecima unazad, jer samim ti što polažete predmete sa dobrim ocenama, što ste efikasan student, vi na neki način kupujete poene da bi Apsolutno. verovatnoća da dobijete vizu bila što veća. I sad, mislim, ja sam, kao što sam rekla, uvek sam znala da ću otići na program i to mi je bila neka dodatna motivacija da zapravo budem i dobar i efikasan student, ali sam se u toj godini pre posebno potrudila da to budu desetke, eventualno devetke i da stvarno otkačim što više predmeta pre nego što dođe samo viziranje koje bude tu negde na proleće. Zatim tu su meseci naravno i prikupljanja te dokumentacije koje se radi kao u saradnji sa agencijom. Jel te? A za samo viziranje, kao viziranje sam se konkretno pripremala tako što sam provela sigurno jedno mesec dana gde sam prečešljavala sve Facebook grupe ili sve izvore koje sam mogla da nađem od ljudi koji su podelili svoje iskustva i pitanja koje su im dolazila i kako bi trebalo odgovoriti na ta pitanja. I onda sam bukvalno sebi napravila skriptu, od ne znam koliko strana, sa konkretnim pitanjima i odgovorima i pokušavala sam da jednostavno naučim ta pitanja, da čim mi oni postave to pitanje, da ja znam o čemu ću tačno da pričam i šta je to što bi oni želeli da čuju od mene. I bukvalno sam shvatila to kao neki ispit takođe. I uglavnom pripremila sam se lepo, otišla sam tamo. Pa nije baš bilo preterano stresno, ali naravno postoje taj strah da neću dobiti vizu, iako sam se toliko dugo pripremala za taj odlazak i stvarno sam priželjkivala i jako sam želela da odem, ali sam nekako bila ubeđena da sigurno taj sav trud neće da bude za džabe. I kada sam razgovarala sa čovjekom koji me intervjuisao, trudila sam se da budem što opuštenija, da pokažem da znam engleski pre svega, da ga ubedim u to da ću da se vratim. Naprimjer, neka od pitanja koje su mi došla je bilo zašto bi se vratila. Mislim, kao jesi na završnoj godini, još nisi pokupila diplomu, ali nam to ne garantuje da ćeš se vratiti. Ja sam rekla da nisam dala, ne znam koliko, 30 nešto ispita, da bih sad ostavila to nezavršenim. Takođe, porodica, prijatelja, svi su mi u Srbiji, a tamo idem isključivo s motivacijom da proputujem i da upoznam jednostavno novu kulturološku sredinu. Onda me ispitivao, na primjer, šta bih otprilike posetila, pošto sam rekla da bih putovala i zašto sam odabrala baš to mesto koje sam odabrala. Dala sam odgovor na to pitanje jer je jednostavno to mesto po svojoj lokaciji jako blizu ostalim lokacijama koje sam ja želela da posetim. I mislim da je to super prošlo, dobila sam pozitivan feedback i to je bilo to. Aleks, ti si neko ko je bio jako aktivan na samom fakultetu u toku celog procesa, upoznali smo se pa smo pričali o tome, učestvovala si, bila si član, deo raznih studentskih organizacija, učestvovala si u raznim studentskim razmenama i tako dalje. Da li možeš na neki način da napraviš neku vrstu paralele između tih aktivnosti i samog Work and Travel programa? Kako se on razlikuje recimo od tih nekih kratkoročnih studentskih razmena na kojima si bila, ovde recimo u pitanju periodu neka 4 meseca? Kako si ti to percipirala, tu prvu te fakultetske aktivnosti, a kako sam Work and Travel program i u kojoj meri postoji ta razlika među tim aktivnostima? Da. Pa ja sam konkretno volonter još od 5. razreda osnovne škole. Prvo sam krenula sa Crvenim krstom, posle i sa nekom organizacijom iz Novog Sada, pa tek onda je nastupio fakultet i organizacije koje su mi se tu dopale, u koje sam ušla. I u suštini išla sam na dosta tako putovanja sa drugim i studentima i srednjoškolcima, tad jelte. Ali to mi je nekako bila uvertira u ovaj program u smislu da sam ja na ta putovanja išla sama i tamo one su trajale relativno kratko, na primjer 10 dana, ali dolaziš opet u skroz novo okruženje, na novoj si lokaciji sa skroz novim ljudima i tu testiraš sebe, kako ćeš da se snađeš, kako ćeš da se uklopiš. I ja sam nekako kroz i te razmene razvijala svoju sposobnost prilagođavanja različitim situacijama i okolnostima i mestima.
ali ništa nije moglo da me pripremi na zapravo ovaj program kad sam otišla i to je bio jedan veliki kulturološki šok. Mislim, ja sam neko ko zaista voli i američke sitcomove i to, tako da sam ja donekle znala i njihovi mentalitet i sve, ali skroz je drugačije kada zapravo odeš i kada to iskustiš, jer ne upoznaš tamo američku kulturu, nego konkretno i u ovom mestu je bilo dosta studenata, isto J1 studenata koji su dolazili iz svih delova sveta, sa Tajlanda, Filipina, Dominikanska republika, Ekvador, naravno i ljudi sa Balkana. Tako da je to baš bio jedan miks kultura i zaista sam saznala mnogo više nego što sam očekivala da saznam. I to mi je zapravo bio i neki test toga da li sam ja sposobna da odem na skroz drugi kontinent i da nekako napravim sebi život u ta 4 meseca i u čemu sam u potpunosti uspela i na što sam beskrajno ponosna. Super. Sad sam hteo da malo porazgovaramo o samom procesu odabira posla. Ako se dobro sećam, a čini mi se da se dobro sećam, kada si došla kod nas, ja i ti smo pričali, mi kao agencija generalno se trudimo da na osnovu nekih vaših želja i preferencija, nekih vaših motiva i sa druge strane na osnovu neke procene ličnosti utvrdimo koji bi tip posla vama odgovarao i da vam shodno tome taj tip posla ili taj tip mesta preporučimo. Jer stvarno verujem da Work and Travel program ima puno lica i naličija. On ima veliki spektar toga kako može da izgleda i da je jako bitno da se to kako će on izgledati poklopi sa tim kako ga student vidi barem donekle. Naravno, dosta toga se ne može predvidjeti unapred. I ja, ako se sećam konkretno u tvom slučaju, predložio sam ti da radiš kao server. Čini mi se da je postojala neka vrsta oklevanja kod tebe. Jednostavno, možda ti je bilo i suviše da, osim tog kulturološkog šoka koji se kao takav javlja, bude i dodatni šok da ćeš ti morati da budeš na poslu koji zahteva celodnevnu komunikaciju sa mušterijama koje govore na engleskom jeziku, koji zahteva naplatu, generalno organizaciju celog tog serverskog posla. Ja sam tad rekao, vidi Alex, čini mi se na osnovu tvog nivoa engleskog jezika i na osnovu tvojih postignuća, onih što si mi rekla pre da si radila na fakultetu, mislim da ćeš biti okej, mislim da ćeš se snaći i mislim da će ti taj posao ponuditi najveće moguće benefite i u smislu novca i u smislu celokupnog iskustva. Ispostavilo se da sam bio u pravu. Pa ajde ispričaj nam malo kako je tekao tvoj proces odlučivanja za taj posao, kako je bilo kad si stigla tamo, kako si tražila drugi posao, kako si se uklopila u ceo taj sistem? Pa zapravo taj posao servera je nešto što si mi ti predložio. Ja apsolutno nisam imala nikakvog iskustva s time. Doduše, jesam 2 večeri jedno leto kad sam išla u Herceg Novi, ali to ne može da se računa u iskustvo. Uglavnom, meni je tu najveći strah zapravo bilo taj nedostatak iskustva, ali mislim, brzo naučiš. Jer i oni te, kada odeš tamo, obučavaju te bukvalno od početka, kako sve treba da izgleda, gde da staviš tacunu, kako da pričaš sa mušterijama. Mislim, naravno, svi ljudi naši kada odu tamo nekako ne shvataju koliko se zapravo njihova pića, njihova jela razlikuju od onoga što mi konzumiramo na svakodnevnom nivou. Znači, ja sam otišla tamo, gledala sam meni, kad sam krenula da radim, ja sam bukvalno učila meni, jer je tu toliko soseva za koje ja nikad u životu nisam čula, a koje moraš da znaš. I toliko pića i proizvođača, i moraš da im daješ i preporuke i svašta nešto, ali u suštini uhodaš se vremenom. Evo ja i dalje ne znam meni iz tog restorana gde sam radila 4 meseca, morat ću to da priznam, ali šta sam radila, znači kad mi dođe neka mušterija, ja prva krenem da pričam kao zašto ste raspoloženi, onda vidim otprilike šta njima leži i onda predložim nešto o čemu zapravo znam ili što je skupo. Sjajno. Pa mislim, stvarno tako ide. Oni bi trebalo da ostave bakšiš od 10 do 20% u odnosu na celokupan račun i onda kada ne znaš šta da predložiš, obično predložiš nešto skupo. Naravno, treba da se gleda svoja korist uvek, ali i da pogodiš njihov ukus.
Kako sam ja zapravo došla do tog serverskog posla? Ja sam pre svega odabrala lokaciju, to je bio Ocean City u Marylandu, za koju sam čula da je odličan i ovako što se tiče i socijalnog života, ne samo rada. I u tom mestu ima preko 300 restorana i hotela, znači baš ima dosta mogućnosti da se nađe posao. I to je bilo možda nedelju dana nakon što sam ja stigla, već sam krenula da radim u coffee shopu koji je bio moj prvi posao preko kog sam i otišla. Obično tako posle smene ja sam se šetkala i gledala otprilike koji su to restorani gdje bih ja mogla da nađem posao i kako sam u suštini vršila odabir. Pre svega mi je bilo bitno da im pregledam meni, da vidim kako se kreću cene, pošto ljudi u restoranima koji su skuplji ostavljaju veći bakšiš, tako da mi je to bilo bitno. I tako sam krenula redom od restorana do restorana, pitala sam je li imaju upražnjeno mesto za posao servera. Bilo je dobro što je bio sam početak sezone, tako da nisu još svi J1 studenti stigli. Imala sam tu prednost i u suštini ono što je bitno kada tražite sam posao, to je kada traže studenti posao, jeste da ne dozvolite da vas hostese oteraju, pošto se dešava da odete tražite neki posao i one su u fazonu to nam je popunjeno, ne nudimo te pozicije, već treba insistirati da se priča sa menadžerom isključivo. I tako sam ja ušla u jedan restoran, pričala sam sa hostesom, pošto je ona prvi čovjek koji te sačeka čim uđeš negde. I ona mi je rekla da nema pozicija i ponudila mi je da radim kao hostesa. Ja sam odbila, rekla sam nisam po to došla, želim da budem server. Posle jedno par minuta razgovora sa njom, ona je rekla, evo ga menadžer za ovim stolom pored, ide pričaj sa njim, pa sam ja tako i otišla. Prvo pitanje je bilo, naravno, imam li iskustva i slagala sam, naravno. Pošto kao što sam rekla, obuke svakako kreću od nula, tako da mislim možete to da radite. Ja sam rekla konkretno da sam radila 3 godine u 3 šešira, 2 godine u nekom pubu na Novom Beogradu. Mislim, jedino što mi je bilo bitno je da ako oni ukucaju tu lokaciju da vide dobre ocene i to je to. Apsolutno nikoga neće ni pozvati na taj broj telefona koji vi ostavite kao referencu ili bilo šta. I tu sam malo nešto pričala sa njim, video je dao sam ok sa engleskim. Onda je pozvao još jednu višu menadžerku i onda sam tu, i s njom sam pričala tako o iskustvu, ovo ono, šta sam radila. Tu sam isto malo nešto izmišljala. I pitala me kao kad mogu da krenem i tako sam u suštini dobila posao. Na samom početku iskreno i nije bila neka zarada zato što dok se malo ne uhodaš, dok vidiš, dok se ne upoznaš jednostavno sa njihovim mentalitetom, kako treba pričati sa mušterijom, i tako dalje. I na početku tako dobiješ malo lošije i stolove dok se malo ne pokažeš ili dok tamo možda negde u avgustu malo ovi ostali serveri koji su Amerikanci, koji studiraju, ne odu na fakultet i u suštini tad je nekako bude i najbolje vreme gde se najbolje i zarađuje, a dotad mislim svakako se ispraksuješ i u stanju si da jednostavno obslužuješ mnogo veće stolove i na mnogo boljim lokacijama u konkretno tom restoranu, tako da dok oni odu taman si spreman za te neke veće zalogaje i to je u suštini to. Dosta studenata kojima mi preporučimo, za koje procenimo da bi oni mogli da rade kao serveri, da imaju dovoljno dobar nivo engleskog jezika i još neke stvari koje se zasnivaju na nekoj ličnoj proceni, je na neki način zabrinuto zašto imaju malu satnicu. Ima li prostora zabrinutosti, jer kad neko vidi da li bi radio za 2,13 plus tips ili bi pre radio za 15, većini ljudi na prvi pogled izgleda da je 15 bolja satnica i ona definitivno jeste. A da li je ta serverska satnica od 2,13 plus tips nešto na šta ljudi mogu u potpunosti da se oslone? Da li može da se kaže sa nekom izvesnošću da u većini slučajeva na kraju to što vi zaradite, osnovna jako niska satnica plus tips će u krajnjoj liniji, u krajnjoj instanciji izaći više nego da je neko plaćen recimo 15, 16 ili $17 po satu. Može li se na osnovu tvog nekog iskustva izvesti takav zaključak, naravno uz
napomenu da postoji jako velika odstupanja, zavisno od toga ko je koliko dobar u tom poslu, koliko je u samom restoranu na lestvici napredovao, kakve stolove dobija, kakve sekcije, kakve su mu smene i tako dalje i tako bliže. Meni je nekako odgovaralo to što sam na prvom poslu imala taj siguran peček. Znači, znala sam, evo, na primjer, za nedelju dana znam da ću dobiti $500 i to je to. I to mi je baš značilo i na početku kada sam tek i počinjala da radim u ovom restoranu kao server. Jer jednostavno tu na početku i ne možete da ostvarite neku zaradu. Oni vas stave, na primjer, u prepodnevnu smenu gdje se opet slabije zarađuje, na primjer. Ali uglavnom sve se to nekako na kraju izbalansira. Jer tad kad dođe udarna sezona, avgust, kada odu Amerikanci na fakultete i slično, tad se baš dobar novac se zaradi od toga. Na primjer, meni se dešavalo, evo, za nedelju dana u coffee shopu uzmem $500, ovamo za smenu uzmem 200 nešto. Da, razumem. Tako da, kažem da je opet ta kombinacija nekako bila idealna za mene, da imam jednu siguricu, na to mogu da računam, a naravno u restoranu posao varira, na primjer, ukoliko te stave da radiš napolju, da obslužuješ te stolove, padne kiša, ode ti smena, zaradiš $30 za smenu i tako dalje. A nekad bude tako neka konferencija u gradu, što mi se isto dešavalo, da sam ja u isto vrijeme obsluživala bukvalno maltene ceo taj unutrašnji prostor gdje sam ja obsluživala preko 30 ljudi istovremeno. Jer je stvarno bila velika navala, a baš za tu smenu nije bilo dovoljno servera, tako da mi je zapalo i tako više stolova i tu sam stvarno super zaradila, na primjer za tako nekih par dana. Tako da, mislim, sve ima svoje, ali nimalo se ne kajem što sam izabrala baš serversku poziciju. Postoji i ostale, naravno, pozicije kao što su food runner, baser itd. Gde se zarađuje većinski preko tipsa, ali mislim da serveri daleko bolje zarađuju i da je nekako i lakši taj posao, jer moje zaduženje je bilo da dođem do stola, pozdravim ih, spustim piće, uzmem porudžbinu, ukucam u sistem i proveravam ih s vremena na vreme. Posao, ajde, sad se zadržavamo na tome zato što si to radilo. Posao servera je po meni daleko najzahtevniji posao na Work and Travel programu. On može biti lak kasnije kada se uđe u neki štos, kada se uđe u sistem, ali na početku je svakako teško ako uzmemo taj proces učenja, prilagođavanja, kulturološka razlika i sve ostalo. Šta je u tvom slučaju bilo najteže kod serverskog posla, ne mislim fizički, koji je bio najteži segment tog posla, a šta je nešto što je bilo to što ti pruža neku vrstu satisfakcije, šta si najviše volela oko tog posla sad kad iz neke perspektive pogledaš na taj period, na taj deo svog života? Najteže mi je zapravo bio taj meni i kada mi mušterija traži nešto za što prvi put čujem da postoji, čak i van tog menija i kad čudno to izgovore, ja nisam sigurna ni šta su rekli. Naprimjer, jednom su mi naručili pickleback shot. Ja bukvalno nisam znala ni šta mi kaže. Ja sam tražila 1-3 puta da mi ponove i onda odem kod drugih servera Amerikanaca i ponovim to što mislim da sam čula i oni su kao, pa to ne služimo. Ali uglavnom, mislim, snalazila sam se za takve situacije. U početku sam to pitala da mi ponove. Poslije toga sam bila u fazonu, kažem, nemamo, nažalost. Mogu li da vam ponudi nešto drugo? Mislim, moraš da se snađeš. Uz neizbežan osmeh. Da. Jer čak i njihovi serveri koji su Amerikanci, oni ne znaju meni. Mislim, dešavaju se neki kao testovi s vremena na vreme za servere, gde ti bukvalno popunjavaš kao, ne znam, praznine, kao s čim dolazi to jelo, šta sve ima u sebi, koje sastojke. To je jako, jako bitno zato što baš ima dosta ljudi koji imaju razne alergije koje mogu biti dosta opasne, na primjer shellfish allergy. Jednom je došla devojka koja je imala to i u takvim situacijama obavezno moraš da popričaš sa menadžerom, da vidiš da li uopšte ima nešto na meniju što nas sme da konzumira, jer jednostavno, na primjer, samo ulje u kom mi spremamo neku hranu, znači ne sme da bude, na primjer, kontaminirano ili bilo šta, jer su stvarno ozbiljne alergije.
i desilo se da konkretno tad nisam mogla ništa ni da joj ponudim od hrane jer je sve donekle bilo kontaminirano u suštini. Tako da moramo da pazimo u suštini sa tim stvarima. Ali mislim da sam se sve u svemu baš super snašla jer kako je odmicalo leto, videla sam otprilike šta se najviše naručuje, koje su to preporuke koje imam za njih. Uvek je naravno tu bio osmeh na licu, uvek ih i pitam nešto vezano za njih i oni su po prirodi ovako baš znatiželjni i čim čuju moj akcenat pitaju odakle sam, ja tu ispričam sve šta ih interesuje i tako bitno je ostvariti tu neku komunikaciju sa mušterijom, baciti neku foru, bilo šta. Naprimjer, šta sam radila kada mi dođe neki sto sa detetom, imala sam neke mini igračkice koje nisu bile nešto skupe, ali čim dođe dete ja odnesem tu igračkicu i to je njima padanje u nesvest, oduševljenje. Naravno, tu bude veći tips. Ali mi se generalno sviđao taj rad sa ljudima i to je nešto što mi je bilo najljepše na tom poslu, da pošto sam ja generalno otišla tamo i da upoznam njihovu tu kulturu i u samim tim konverzacijama sa njima baš sam dosta i naučila. Bilo je mnogo zanimljivo zato što u ovom mestu konkretno gdje sam bila u Ocean City-u stvarno smo imali često neke kao festivale i onda je jednom bio, na primjer, Moto Week gdje su dolazili bajkeri iz svih delova Amerike i dolazili su kod mene u restoran i ja tu bukvalno uđem u priču sa njima, zaboravim na druge stolove. Ali to su neka iskustva koje stvarno su mi bila za pamćenje i baš su mi pomogla da njih shvatim i da osjetim jednostavno taj život u Americi. Serverski posao prevashodno podrazumeva rad sa ljudima, komunikaciju sa ljudima. Je li bilo teških ljudi, je li bilo neprijatnih situacija, je li bilo nadrndanih ljudi koji šire jednostavno negativnu energiju oko sebe, jednostavno vidiš nekako kad priđeš stolu da je negativna energija, da će biti jako teško sa tim stolom. Kako si te neke situacije, kako si tim situacijama upravljala? Kako si iz tih situacija uspela da izađeš, a da ti recimo taj jedan sto ne upropasti dan? Ja sam konkretno nekada davno, kad sam bio na programu, isto radio kao server. Radio sam godinu za godinom i u početku se recimo dešavalo da ja uđem sa nekom dobrom energijom i krenem da služim stolove sa nekom dobrom energijom i ta dobra energija se vidi, ona se širi i ljudi nekako lepo odgovore na tu dobru energiju i nekako ostvarimo komunikaciju i bude bolji tips i u nekom trenutku mi dođe neki sto koji me u potpunosti izbaci iz nekog ritma i onda mi ceo deo dana nekako ide silaznom putanjom. Jesi uspela u nekom momentu da to, ajde da kažemo, da to ishendluješ, da to iskontrolišeš i kad su dolazili takvi stolovi, takvi ljudi, kako si ti sa njima uspela da izlaziš na kraj, ajde da tako kažemo, i sa sobom na kraju krajeva? Mislim, naravno, bilo je tu raznih situacija. Sa njima uvek moraš na finjaka, da se osmehuješ, koliko god, što god da ti pričaju. Mušterija je uvek u pravu. Ali, eto, dešavalo mi se posle tako nekih situacija da dođem u smeštaj i tu mi je jedan cimer rekao jednu vrlo bitnu stvar. Pitao me je, kao, zar su oni toliko bitni da ti i posle te smene i dalje razmišljaš o njima? Sjajno. Ja sam bukvalno bila u fazonu, apsolutno nisu. I znači, kako je on mene to pitao, tako je, znači, sva ta negativna osjećanja bukvalno su isparila i više nisam ništa shvatila lično. Jer znam da ja sam otišla tamo, ja sam se postavila kako je trebala da se postavim, do mene nije, to što su oni isfrustrirani ili bilo šta drugo. Mislim, to je do njih, ja sa tim nemam ništa. Desilo mi se jednom da mi je ceo sto od 12 ljudi onako teatralno ustao, bacio stolice, odgurnuo zato što sam zakasnila da ih obslužim. To je bila situacija, na primjer, kada je isto tako bio nedostatak servera. Ja sam imala naravno svoju sekciju od jedno 5-6 stolova. Međutim, jedan server je trebalo da ide kući ranije, nešto mu nije bilo dobro i oni su meni dodelili taj njegov sto sa tih 12 ljudi. I ja sam njima prišla
u roku od 3 minuta kako sam čula da je to moj sto, jer je to neko vreme kada moraš da priđeš stolu, makar da ih pozdraviš, makar da spustiš vodu i da kažeš ja sam vaš server, malo mi je gužva, doći ću u roku od 2 minuta, ali je bitno da im se javiš. Ja sam to uradila, međutim ja nisam znala da su oni čekali 10 minuta pre toga. I kada sam prišla, ja sam se sve lepo i predstavila, donela im vode, znači imala sam još jednog servera koji mi je pomogao da iznesem 13 čaša sa vodom i sve vreme oni ćute. I ja dobro tu nastavim kao, jeste se odlučili, jeste stigli da pogledate meni, zašto smo večeras itd. I samo u jednom trenutku me je napala jedna žena tu što je sedela, da oni tu sede ko zna koliko vremena, kaže nisi nas ni pogledala, ti ovdje prolaziš kao da mi ne postojimo. Mislim, ja stvarno jesam prolazila pored njih, ali oni tad nisu bili moji. Apsolutno, da. Nisam ni obraćala pažnju na njih, ja sam usredsređena na svoje stolove i to je to. I onda su tako, baš su napravili tu scenu. Meni iskreno nije bilo ni neprijatno, znala sam da ja sa tim nemam ništa. Otišli su, naravno, tražili su menadžera. Moja sreća je bila ta što je menadžerka bila razumna, bila je naravno na mojoj strani. I ona se sa njima tu nešto raspravila, šta god. Uglavnom, to se tako završilo. Naravno, ja nisam bila oštećena u bilo kom smislu, ali mi se dešavaju se takve stvari. Neprijatna situacija. Pa da, tako. ali je daleko više bilo prijatnih da sam ja dobijala čak od svojih mušterija i neke i poklone i baš je bilo lepih stvari. Sjajno. A ajde reci nam malo, na Work and Travel programu svi studenti rade dosta. Mahom rade 2 posla, neki studenti rade i 3 posla. Bude tu i ekstremnih situacija kad se radi recimo i po 110, 120 sati nedeljno. Sve zavisi od toga koliko je neko motivisan da zaradi novca. To nije ni lako. Većina ljudi ide sa premisom da ja ću otići i raditi 3 posla, ali ti tek kada stigneš tamo, tek kada vidiš šta podrazumeva raditi ti 3 posla, uzastopnim smenama, tek vidiš da li možeš i koliko ljudi ima dovoljno te neke vrste tog poriva i motivacije u sebi da radi taj broj sati. To nije ni malo lako. Recimo, treba ustati u 6, odraditi smenu prepodnevnu recimo do 2, 3, otići kući, istuširati se ili ne istuširati se, jesti nešto na brzinu i nastaviti smenu, raditi do 12. I tako u kontinuitetu 5, 6, 10 dana ili mjesec dana. Tako da to nije ni malo lako i kao što rekao, po meni to zavisi od motivacije svakog ponaosob kandidata. Svako može da uredi da mu Work and Travel program izgleda onako kako želi. A sad mene interesuje ima li života na Work and Travel programu van rada? Ima li tu druženja? Ima li tu nekih žurki? Ima li tu nekih izlazaka? Jel se ide negdje? Jel se nešto dešava? Apsolutno ima i to je jedan razloga zašto sam i uopšte želela da učestvujem na programu. Meni nekako sama zarada nikad nije bila motivacija da krenem na program, ali mi jeste bilo u smislu tom da što više zaradim, više ću moći da putujem i više mjesta da obiđem. Tako da meni se dešavalo da radim po 100 sati nedeljno. Iako sam krenula s tom premisom da ne idem tamo da radim, nego da idem i da se malo zezam i to. I na osnovu toga sam i birala te Ocean City, pošto stvarno ima dosta prilika i da se izađe. Tu, možda sam već pomenula, možda nisam, bude i 4000 studenata u toku sezoni svih delova sveta. Tako da ja sam u suštini stizala da odradim po 2 smene dnevno i posle obe smene da izađem u grad. Jedino što tu trpelo je bio moj stan. Jednostavno nisam želela da spavam kad sam imala priliku da lepo zaradim, da se družim i da obilazim. Znači, san mi apsolutno nije bio prioritet. Gubitak vremena, potpuno tako. Gubitak vremena, tako da sam ja 4,5 mjeseca izdržala sa minimalno sna. Već tu pre kraja leta mi se dešavalo, ja inače imam jako lak san, ali pred kraj leta mi se dešavalo da ja ne čujem alarm jednostavno ujutru. Navijem za 7, želim da odem kad sam u New Yorku bila da posjetim nešto što sam isplanirala. Ja sam se taj dan probudila u 12. Znači ja nisam čula ni jedan od 20 alarma koje sam ja navela jer je to baš bio kraj leta i sve mi se tad skupilo, to nespavanje. Ali naravno da ima tog socijalnog života. Nekako mi je bilo i žao da idem samo da radim, da ne upoznam tu druge ljude, tako da sam upoznala dosta ljudi iz stvarno
najrazličitijih delova sveta. Ocean City je bio dobar zato što svako veče si imao negdje da izađeš i svako veče je nekako bilo tematsko veče. Naprimjer, znalo se sreda, to je maskembal u jednom klubu. Utorak bude salsa veče u nekom drugom klubu. Svake nedelje je bio i Balkan party. Kako drugačije? Da. Kako drugačije? To odluče nisam posjećivala, mislim, zašto idem na Balkan party kad sam otišla do Amerike. Tu se većinski puštala i rumunska muzika, zato što njih najviše u suštini bilo sa Balkana. Tako da ja sam obilazila te neke salsa žurke itd. Ali uglavnom baš je bilo zanimljivo i tako poslije 2 smene i da jednostavno porazgovaraš malo i sa cimerima s kojima si u smeštaju. Mislim, svi mi smo baš dosta radili, ali tako u tom nekom periodu, 12 uveče, kad se svi skupimo, malo posedimo, nešto pojedemo, popijemo. Tako da jednostavno, kao što si već rekao, program će ti biti takav kako ga ti zamisliš, kako ga ti oblikuješ. Ja sam konkretno tako. Sad nekome možda to ne odgovara. Sve zavisi od toga kakav si tip ličnosti. Ali što se tiče, na primjer, tog rada i tih smena, eto, ja koja sam krenula sa zamišlju da imaću jedan posao, možda taj drugi ponekad radim, ne radim. Ja sam također imala 3 posla i eto, kretala sam to od 6 ujutru. Obično prepodne sam u coffee shopu, popodne sam u restoranu. U restoranu nikad ne znaš kada ćeš da završiš, sve zavisi dok ti sto ostane da sedi i posle toga imaš naravno neke poslove koje moraš da radiš da bi mogao da se check-outuješ za taj dan. Tako da mi se nekad dešavalo da izađem iz kuće u 6 ujutru, vratim se u 1, tu naravno moram da se istuširam, skincare itd. To već bude 2, opet sutradan ustajanje pola 6. I to samo ako nema žurka to večer. Da. Inače se nekad ne isplati ni spavati. Ne. Hteo sam da se malo dotaknemo pitanja smeštaja. Generalno pravilo je programa i mi kao agencija uvek studentima obezbeđujemo smeštaj. Ali osim toga što im obezbeđujemo smeštaj, ja volim da objasnim studentima kakav je to smeštaj. I da bih ovako bio slikovit, ja im kažem, ako niste nekad bili u nekom od studentskih domova, otiđite malo, vidite kako u studentskom domu, pa je verovatno lošiji od toga. Čisto da bismo postavili neke vrste pravilnih očekivanja šta smeštaj u Americi nudi za studente. Smeštaj je prilično osnovan. U većini slučajeva onako teško, jedva prihvatljiv, posebno prvi put kada ga vidiš, zato što su to sobe gde žive 3 ili 4 ljudi, to su na 5, 6, 7, 8 ljudi bude po jedno kupatilo, uveče se stvaraju redovi, mora da se tu napravi neka vrsta organizacije i smeštaj u većini slučajeva je takav kakav jeste. U nekim slučajevima neki poslodavci obezbeđuju malo bolji smeštaj, ali to je više izuzetak nego pravilo. Moje pitanje je da li se slažeš sa ovom mojom konstatacijom oko smeštaja s jedne strane i s druge strane, da li to uopšte studentima smeta? Da li to ljudima smeta što je smeštaj takav kakav jeste? Što moraju da čekaju u redu da operu zube? Što 5 ljudi u kuhinji kuva, oni možda se provlače da sipaju čašu vode i tako neka vrsta, ajde da kažemo, kreativnog internacionalnog studentskog haosa? Pa konkretno ja sam 5 godina provela u studentskim domovima, tako da mi nije stran taj koncept da imaš samo ono što ti je neophodno i to je to. Meni iskreno to nije ni smetalo, a ne verujem da je nekom drugom, zato što u tom smeštaju vi nećete ni biti. Znači, bit ćete tu ujutru dok se ne spremite za posao, posle toga kad se vratite, istuširate se, jedete nešto na brzinu, možda spremite, možda ne. I tako uveče kad dođete da se istuširate, jer nema razloga šta ćete da radite u tom smeštaju. Znači, ja na primjer, kada imam neko slobodno popodne, naravno da neću ga provedem u smeštaju, nego sednem na bajs, odvezem se do plaže, to mi je bilo na 5 minuta, pa onda ako mi se spava, tamo spavam. Ja sam bukvalno celo leto provela tako što sam spavala na plaži. Znači neću čak ni da spavam u smeštaju kad imam drugu opciju, bolju opciju. Tako da meni nisu ni smetali ti uslovi. Ja sam imala tu sreću da u tom konkretnom smeštaju imam i mašinu za veš i za sušenje, što je baš retko u Americi, već mora da se ide po onim laundromatima i tako dalje. Sve u svemu ono što je najbitnije jeste da
vi tamo ne očekujete nikakve peškire, posteljine i tako dalje, to nije hotel. Ja inače generalno nigde ne putujem bez svoje posteljine, tako da nisam krenula ni u Ameriku bez nje. Znači, u jednom koferu bukvalno su mi bile tako posteljine i peškiri. I to je jako bitno, makar da imate to jednu, jer posle lako možete da kupite, ali dešavat će se, na primjer, ako stignete u to mesto, da stignete, ne znam, u neko gluvo doba noći, nemate gde da kupite, samo želite da legnete, da se naspavate, mislim, tu je jet lag, tu je sve. I tako da mi je baš značilo što sam makar tu posteljinu ponela, samo sam navukla i klomirala se za to veče. Ajde samo još da se dotaknemo putovanja. Šlag na torti. Deo programa koji je najlepši, deo programa koji svi studenti iščekuju željno. Gde si ti bila? U kojim gradovima? Gde si sve putovala? Šta si tamo vidjela? Jel lepo, jel dobro na putovanju? Jel dobro putovati i trošiti pare? Mnogo je dobro i tako kad dođe to vreme kad se troše pare, meni je, na primjer, $100 bilo kao 100 dinara. Mislim, sve to što sam zarađivala kao u toku leta sam i štedela i stvarno uzimala sam što više smena što mogu, ali tako kad sam bila na putovanju, kao želim da odem da kupim, lupam Michael Kors torbicu sebi, odem kupim, ne gledam šta košta. Ali u suštini ja sam i ciljano birala Ocean City da bih mogla da obilazim tu Washington, Filadelfiju i šta god da se nalazilo u blizini i to sam radila još dok sam radila ovamo u toku ta 4 meseca. Stvarno sam išla na dosta tih putovanja i baš je bilo dobra stvar u Ocean City-u je to što smo mi imali 3 agencije koje su pravile aranžmane samo za nas studente koji dolazimo tu, koji želimo da proputujemo, tako da sam u tom periodu obišla Niagarine vodopade, Filadelfija, Atlantic City, Washington. Naravno tu po lokalu sam se isto švrćkala. A posle sam ovo veliko putovanje na West Coast, na zapadnu obalu, ostavila kad sam završila sa poslovima, sa oba posla. I tu postoji agencija koja organizuje to putovanje West Coast. Ne znam da li si išla sa njima, ali konkretno postoji agencija koja se zove Wild West Tour. Nemamo nikakve veze sa njima, nego čisto obaveštamo ljude da postoji, da možete nekom da uplatite neki iznos i on organizuje za vas vodiče, hotele, prevoze i tako dalje i tako bliže. Da, ja sam išla preko agencije, ali te jedne iz Ocean City-a, sa kojoj sam i prethodno tokom leta putovala. Kada sam ušla da pogledam čak i cene, videla sam da se i mnogo više isplati, a i mnogo je lakše da ne moraš i o tome da razmišljaš, da samo odeš tamo, neko te drugi vodi i kaže ti let je tad i tad, idemo odatle do odatle, tu spavaš. Tako da je mnogo znači da se posle svog tog napornog rada i opustiš kako treba. Drugarica i ja smo uplatile tu zapadnu obalu i onda smo tamo išle San Francisco, Los Angeles, Las Vegas. Bila smo i dan, dva na granici Arizone i Ute i tamo smo išle da posjetimo još jedan deo Velikog kanjona. I za sam kraj, jedno 7 dana smo ostavile da imamo za New York. Moralo je za New York. Samo 7. Zar samo 7 i premalo je, nisam stigla da obiđem pola stvari koje sam želela. Tako da smo tu provele tih poslednjih 7 dana. Nezaboravnih dana, samo mi je žao to što sam rekla, što sam se uspavala par dana i nisam obišla baš sve što sam zamislila, ali stvarno sam dosta proputovala i da sam stvari videla i ne može da se opiše taj doživljaj kada odete, na primjer, na Times Square i kada sednete na stepenice i pogledate sve te ljude ispred sebe iz različitih delova sveta ili kada odete da gledate Veliki kanjon i oni imaju neke trekking staze i hodate tom stazicom. Krene da pada kiša, vidite dugu. Imaju neke ture kao sa autobusima gde malo možete da hodate tim trekking stazama. Kada se umorite, sednete u bus, on vas odvede do sledećeg tog punkta, pa onda odatle možete da odlučite da li ćete dalje da nastavite ili dalje da nastavite da šetate. Tako da je baš bilo zanimljivih stvari. Las Vegas je nešto što ću ja pamtiti do kraja svog života. Stvarno najbolji mi je provod tamo bio što se provoda tiče. Jer čim smo stigli, to prvo veče smo
izašla drugarica i ja u Omniju, to je najpoznatiji, najbolji klub u Las Vegasu, u Cezar Palati, i tu smo upoznali jednog čoveka koji u suštini radi tako rezervacije za klubove i tako dalje. I ostavili smo kontakt i oni nama bukvalno izveštavaju na dnevnom nivou. Tu je dnevna žurka, tu je noćna, samo recite gde ćete, upisujem vas, dođite. Tako da smo išli na neke žurke, na pool party, na bukvalno vrhu najjačih hotela. Tad u Omniji nas je DJ pozvao, DJ boot. Stvarno neka nerealna iskustva koje svako od nas, ja mislim, bi trebalo da doživi makar jednom u životu. Sjajno. Ja ne znam da li postoji bolja reklama za program od samih studenta, posebno kad su ovako rečiti. Ništa, Aleks, hvala ti puno što si izdvojila vreme, podelila iskustvo sa nama i sa studentima. Pa eto, nadamo se da ćeš imati priliku i ove godine da ponoviš sve to. Verovatno ti neće baš biti tako magično kao što je bilo prvi put, ali siguran sam da će biti lepo. I ja se nadam.